Od kada putujemo i beležimo vaše priče na terenu. One koje nas vraćaju decenijama, vekovima unazad i svedoče o snazi i upornosti. Da se sačuva porodična tradicija, nas najviše inspirišu, motivišu i zovemo ih priče sa dušom. Na našu veliku sreću na dan Svetog Trifuna uputili smo se do Keja Oslobođenja u Beogradu, tačnije Zemunu i malog podruma Gajić, mesta dobro poznatog svim istinskim ljubiteljima vina od autohtonih sorti vinove loze i drugih voćnih kultura od kojih nastaju najbolje domaće ljute. Ipak da bi ova priča počela kako treba, dozvolimo našem domaćinu gospodinu Saši Gajiću da nam kaže odakle je njegova porodica i zašto je taj kraj naše zemlje tako važan za evropsko vinogradarstvo i vinarstvo. Istorija u Župi je veoma velika što se tiče vinogradarstva. To je postojbina vina i vinogradara. Čak davne 1903. godine, kad je francuski konzul u Srbiji obišao sve te brežuljke u Aleksandrovcu, Jean Deco, on je sve to obišao i osetio te mirise i samo rekao, pa ovo je druga Burgundija. Tako da tradicija je veoma i istorija je veoma velika što se tiče vinogradarstva. Pisani tragovi datiraju iz 1196. godine da se vinova loza uzgajala u Aleksandrovcu. Tada, te 1196. godine, je određena sela u Župi su proizvodila vina za predstavnike crkve, vlasti, za vlastele i vino se točilo u Aleksandrovcu. Kako tada, tako i danas. Upravo tako. Vino je bilo i ostalo jedan od simbola Župe. A kako je porodica Gajić uplovila u tu životnu avanturu, rešili smo da saznamo, te zamoli smo gospodina Sašu da nas vrati koju deceniju, pardon, veku nazad. Naš vinograd je stariji od jednog veka. Kada je pre Prvog svetskog rata je filoksera, bolest vinove loze, zahvatila celu Evropu, nažalost, i Srbiju. Nije ni Župa bila imuna, to se desilo i nama. I u vreme Velikog rata, moj pradeda nije mogao da ode na front zbog bolesti i onda je iskrčio stari oboleli vinograd od filoksere, kome nije bilo pomoći, i zasadio je tada novi. Taj vinograd i dalje postoji, taj vinograd obrađujemo, on mora umereno da ima prinos i iz tog vinograda degustiramo i crvenog viteza, iz vinograda koji je stariji od jednog veka. I tada i danas vinogradarstvo i vinarstvo su mnogo više od samog posla za porodicu Gajić. Grožđe i vino su utkani u sve njihove porodične veze i odnose i drže ih čvrsto na okupu. Kako sam ja čuo od svog dede i od svog oca, u tom vinogradu su porasli, iz tog vinograda su se oženili, malte ne svaki čokot ima po neko ime i to je njihov život. Pet generacija radile su u tom vinogradu, sada su tri generacije, moj otac koji je još uvek glava porodice, tu sam ja i moji dečaci. Ujedinjeni već pet generacija, Gajići neguju svoj vinograd sa posebnom pažnjom i željom da se sačuvaju autohtone sorte, na prvom mestu mistični prokupac. Kao kod svih drugih, i u to vreme, i naravno dosta posle toga, je pod crnim grožđem se podrazumevao prokupac. Ranije se zvao rskavac jer je takav, ima jaku opnu i kada se proba on rska. On se zove prokupac i u to vreme, znači ko zasadi crnog grožđa, to je bio prokupac. Govorimo o vremenu pre pola veka ili jednog veka. Vinograd koji je tada zasadio moj pradeda, naravno pod prokupcem, to je interesantno zato što to nije špalir, to nisu redovi sa stubovima i sa žicom ispred, koji su mnogo lakši i za obradu i za sve, veliki je razmak između njih. Ovo je takozvana stara sadnja, župska sadnja, gde imamo male žbuniće u redu i svaki čokot je slobodan. On raste, niži je od plantažiranog, raste kao neki žbunić mali i veoma mali je razmak između reda. Znači, za taj vinograd stari, koga ja obožavam i koji je jako težak za rad, krv, suze i znoj traži i ponajviše prstiće od vinogradara.
Čuvenom Prokopcu pridružile su se još dve sorte, jedna planirano, a druga sasvim slučajno kroz osmeh nam reče naš domaćin. Nešto novije sorte, taj plantažirani je Merlo, koji dolazi u kupaži za roze vino za svitanje. Tu je 60% Prokopca i 40% Merloa. Crveni vitez. E, tamnjanika, ona je čudnim putem došla do nas. Kada je pradeda tada zasađivao Prokopac, komu je bio cilj, u tim zasadima nekako nismo uspeli da saznamo kako su, u vinograd došla je i tamnjanika. Naravno da on to nije znao do tek treće godine, kada je list je nije isti, sličan je, ali nije to došlo do te razlike. Međutim, počela je tamnjanika da rađa i to je stari klon. Tamnjanika ima dosta. Sadašnja tamnjanika je aromatična i sve to, ali je taj grozd veliki i daje dosta vina i laganije za rad. Ova tamnjanika je izuzetno teška, ima mali grozdić i malo se vina dobija. Ali kada tu tamnjaniku izmuljamo, pretočimo u čašu i kada dođe, ona je jedan raskošan kompleks arome i pitka je i pripadnice lepšeg pola je obožavaju. Mada je vrlo rado i mi popijemo. Da bi se dobio taj poseban ukus koji se ne zaboravlja, bitno je ono što se zbiva nakon berbe. Na taj deo proizvodnog procesa gajići su takođe jako ponosni. Vrenje se kod nas u Malom podrumu Gajić održava u velikim burićima, to jest bačvama. To su bačve od 3, 4, 5 hiljada kilograma u koji dolaze kljuk. Kljuk je tečni deo, to jest u tom momentu šira i čvrsti deo pokožica i semenka i dolazi do tog sastava, te konekcije šire, to jest tog vina koja će kasnije nastati, i pokožice, jer se tu dešava bojenje. Bojene materije su u pokožici i non stop se pretače. Donji deo ide gore i tako se vrti da non stop da bude vino i u pokožici i gore. I posle određenog vremena, a to nema zapisano ni u jednoj knjizi, to se ne zna koliko je, da li je to 9, 10, 12 ili 2 nedelje, 14 dana. Posle toga otačemo crveni vitez i on ide na ležanje isto u velikoj bačvi još jednu godinu i posle toga prelazi u barik burad na ono finalno odležavanje, a posle toga crveni vitez dolazi u ovom ambalažu. S obzirom na činjenicu da je više puta pomenut crveni vitez, dika naših domaćina, red je da čujemo šta ga to čini tako jedinstvenim. Možemo poređati pet prokupaca. Da jedan bude ta stara sadnja i da budu četiri iz plantaže. Svi poznavaoci vina će prepoznati ovaj prokupac koji je taj stari klon koji je u toj župskoj sadnji. On je bliže zemlji. I interesantno, ali od sunca on te minerale i taj kamen prenosi u čokot, odnosno u grožđe. I on se može osetiti. Kod starog zasada prokupca su grozdovi dosta niži. Kod plantaže su dosta visoki. I taj spoj sa tom zemljom i sa tim kamenom ima ga u boci. Tako da se to može prepoznati. Znači, ista sorta, samo je razlika u načinu sadnje i razlika je u starosnoj godini za taj čokot. Iako su vinogradi i šljivik u župi, našeg domaćina zatekli smo u Beogradu. Ni malo slučajno. Već tri decenije ovo je njegovo mesto prebivališta. A kako nam reče, poznato je da župljani gde god da krenu ponesu sa sobom deo vinograda. I zaista je, izgleda tako. Pokraj Dunava na Zemunskom šetalištu nalazi se degustacioni objekat Mali podrum Gajić sa svim što se u župi i danas vredno proizvodi. Tako da je upravo ovo mesto susreta brojnih ljubitelja vina i rakije. Među njima se naravno nađu domaći gosti, ali i stranci koji obilaze glavni grad i koji naročito uživaju u priči gospodina Saše o njegovoj porodici. U upornosti dede koji se vratio iz Drugog svetskog rata u opustošeno selo i koji je, da bi mu porodica preživala, svoje vino i župe na zaprežnim kolima upregnutim konjima prenosio do plodne
ravne Vojvodine i tamo vršio robnu razmenu kako bi obezbedio žitarice i brašno, odnosno život za svoje ukućane. A kada sve to čuju, osete, vreme je za degustaciju. Ono što svaki gost jedva čeka. Dočekamo ga sa jednom domaćom višnjevačom, dočekamo ga sa požegačom, dočekamo ga sa lozom od Prokupca. E, onda slučajno se uvek nađe neka daskica ovako da ovaj malo popravi ukus situacije u kojoj se nalazimo. I posle toga pređemo da degustiramo tamjaniku, jer bi tako slojevito trebalo da ide i po boji. Probamo tamjaniku koja je aromatična, koja je stara sorta, koja se u toj čaši se osjeti ta tradicija i istorija o kojoj sada pričamo. Tu je roze koji se radi na specifičan način da po boji naginje crvenim vinima, ali po tehnologiji prerade je naginje belim vinima. I naravno, na kraju ne možemo završiti priču nego sa crvenim vitezom koje imamo i u čaši. I mislim da je ovo pravi moment u čast crvenog viteza da nazdravimo. Živeli. I dobro mi došli. Bolje vas našli. Sada kada smo nazdravili sa domaćinom, ne smemo i ne možemo da ne pomenemo razlog našeg dolaska baš danas. Danas je veliki praznik za sve, a posebno za nas vinare i vinogradare, Sveti Trifun. Sveti Trifun je zaštitnik vinara i vinogradara. Znači, imamo porodičnu slavu, krsnu, i imamo slavu vinara i vinogradara. I ovom prilikom ću ja pozdraviti sve vaše gledalce na ovaj današnji dan. Sveti Trifun, šta znači vinogradarima? Možemo reći da je Sveti Trifun dan kada je početak radova u vinogradu. Na današnji dan, to ću raditi moj otac umesto mene, pošto nisam blizu vinograda, se izlazi u vinograd, nosi se vino u vinograd, orezuje se simbolično par čokota, jer ne treba žuriti još sa rezivom, pošto smo mi ispod Koponika 50 km podnožje, tako da zna da u martu bude problema sa niskom temperaturom. I onda, ako se orezuje, sokovi krenu, onda može biti problema. Znači, imamo orezivanje vinograda, to simbolično i tradicionalno. Prelivamo čokote sa vinom i to je posle berbe je to prvo zakazano druženje vinogradara i tog čokota. Kako se naša reportaža bliži kraju, moramo da spomenemo i šljivi koji je stariji od našeg domaćina, kroz osmeh nam reče gospodin Gajić, i u kome sa ponosom čuvaju požegaču ponos našeg naroda. Na tom hektaru našem mislim da ima sad realno možda upola, jer svaka druga, treća fali. Ona je preživjela bolesti, ona ostaje, rađa dalje. Skoro je takvo da nova sadnica ne može se primiti na tome. Jer ove koje su ostale, preživjeli su bolesti i one rađaju i dalje i one daju vrhunsku rakiju. Ona se čuva i nju odvajamo samo za ove posebne godine. Kao što je ovde požegača iz 2012. godine, to je jedan miris koji kada popijete, kada tu rakiju degustirate, kada je popijete, ostavite čašu, posle 5 minuta pomirišite tu čašu. Ona i dalje vas vraća u neku tradiciju, u neku Srbiju, tamo u župu. I to je nešto što svi stranci žele ovde da vide. Ovu domaćinsku srdačnu atmosferu koju smo mi osetili, sigurni smo da su osetili baš svi koji su posetili mali podrum Gajić. Zaista je u pitanju nezaboravno iskustvo i nešto što ćemo se truditi da češće doživimo. Lokaciju znate, te nema razloga da čekate. Poklonite sebi dan koji ćete dugo pamtiti.